Blagovesti. Blagovesti. Eto, čuli ste. Dakle, svima koji u tom duhu danas praznuju, srećne slava, naravno, blagovesti su, bliži se Uskrs. I kada dođe proleće, svima nam je mnogo lepo. Kad dođe proleće, onda je to jednako ljubav, jednako posebno neko raspoloženje. Sve cveta, sve buja, sve se rađa. Trebalo bi da uživamo u lepoti življenja na ovoj našoj planeti Zemlji. Dobar dan. Dobar dan. Božica Belousis koja se trudi sa svoje strane, na svoj način, da nam svima ulepša život, nekima više, nekome manje. Na koga mislim više? Pa mislim na dame više. Sad, zašto? Čućete. Pre svega, njen spisateljski rad se dotiče više ili sam možda u grešci? Koga pogađate vašom pričom, vašom knjigom? Da. Moja knjiga Sve je to ljubav je namenjena svim čitalcima, ali se prvenstveno mogu pronaći sve dame, jer čitajući ovu knjigu mogu saznati da postoje oni pravi muškarci koji su apsolutno spremni da pruže jednoj ženi svu ljubav ovoga sveta. Ali ljubav u celini je ljubav koja proizilazi iz nas samih i moja knjiga je izuzetno poučna i nosi jednu važnu poruku, a to je poruka ljubavi. Da verujemo u ljubav, da verujemo u sposobnost ljubavi, da uvek slušamo svoje srce i da uvek nalazimo ljubav u svakom lepotu i u novom danu. To je sve lepo. Morate mi reći, odnosno recite nam, mi smo se već malo družili i pričali smo o svemu tome. Dva izdanja ovog puta, da se početimo odmah ono što nam jeste zadatak u ovoj emisiji, da nam ispričate šta je sad, ovde su obe knjige, ali tu, kako kažu, all in one, sve je u jednoj. Da, tako je. Ovo je jedna objedinjena knjiga, Sve je to ljubav, kao što smo i u prethodnoj emisiji najavili, kada sam već bila gost, prvi i drugi deo, sad je objedinjen u ovu. Evo, lepo se vidi, da. Da, vidite se jedno. Da, s jedno lepim koricama. Je to tamo Beograd pozadu? Da, ovo je Kalemegdan, Beograd, naš grad, Moskva, Rusija i more. Da je to Grčka? Da, Grčka, naravno. To je negde iza. I Grčka, da. Da, znači da sam naslov korice govore o samom sadržini knjige. Da, tačno. Sve je to ljubav. Ajmo sad polako, da raščlanimo taj naslov. Pretpostavljam da je to, kada čovjek pročita Sve je to ljubav, se zapita šta? Šta je to što čini ljubav? Šta ste napisali? Ljubav. Kako ide ta priča? Naravno, nemojte misliti da ćemo vam prepričati o knjigu. Konačno, vi ste uvek darežljivi, pa ćete vjerojatno i danas nešto da u tom smislu... Da, tako je. Evo i danas sam pripremila ovom prilikom našim gledalcima na poklon. Knjiga Sve je to ljubav, koja je premijerna. Ako se jave, pa malo popričamo, pa malo pročeskamo, tako pa ćemo... Tako je, da, naravno, da. Da zarade. Da se vratimo ono što pitanju, a to je šta čini tu knjigu? Šta je to sve ljubav? Šta vi kažete? Ljubav. Ljubav je sve ono oko nas. Kao na ispitu. Božica Belousis, prisutna, izvolite na tablu. Dobar dan. Jeste se pripremili? Jesam. Šta je to ljubav? Ljubav je... Ajde sad. Je tako? Da, tako je. Ljubav. Ljubav je prvenstveno u nama samima. I svaki pojedinac na ovoj planeti, ovo je moje mišljenje, posjeduje ljubav u sebi, koju možda ponekad u nekim momentima života zaboravimo ili potisnemo kada nas zadesi neka nevolja, tragedija. Ali, čitajući ovu knjigu, ja sam pokušala da objasnim kroz jednu priču, to jest kroz glavnu junakinju Sofiju, koja svima nama vraća nešto što to upravo ponekad zaboravimo, a to je ljubav, vera i nada. Da uvek, šta god da se dogodi, uvek trebamo gledati lepotu u svakom novom danu, osjećati tu ljubav i svojom pozitivnom energijom približiti ljubav kako prema sebi, tako i prema svojim bližnjima. Ja pozivam naše dame pre svega i naše gledalce, one koji bi voljeli da budu vlasnici jedne ovakve knjige, da se jave, ali uz jedno malo ali, a to ali je da čujemo vašu definiciju ljubavi. Baš bih volio da čujem šta vi mislite, šta je sve to ljubav? Šta je sve ljubav? Ljubav može da bude, ajde sad ja vama da ne sugerišem, ja ću ovdje nekako tu kažem neke svoje aspekte, znači neke svoje gledešte, neke svoje poglede u tom smislu. Ajde da čujemo vas. Izvolite. Halo? Slušamo vas.
Ako ste tu, halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Da, izvolite. Zovem iz Slovenije. Slušam vas svako jutro. Hvala. I čujem sad za ovu knjigu, pa bih željela, ako se može dobiti, da se poruči nekako do u Sloveniju. Ta zanimljiva mi je knjiga, sve o ljubavi. Vidite, to će naša draga Božica da vam, da se sa vama dogovori, ali mene zanima to što sam pitao. Šta vi, draga gospođo, kad kažete ljubav, šta vi podrazumevate pod tim? Pa podrazumevam sve što je o ljubavi prema ljudima, o ljubavi prema rušama, prema recimo životinjama, prema svemu što se može reći da je ljubav. A on i ona? Pa ta bi ljubav trebala da uzvraća se i dama, mi koji nudimo drugima. Aha. Ali možda nismo te sreće. Koliko dugo živite u Sloveniji? Ja. Molim? Koliko dugo živite u Sloveniji? Živim 47 godina. Kakvi su, a vi ste odakle? Ja sam iz Banja Luke. Iz Banja Luke. Tu nam je dosta jasna ta situacija kad je Banja Luka, pogotovo kad su Banja Lučanke u pitanju, ali nas zanima kakvi su to Slovenci u tom smislu. Slovenci su nekako ledeni ljudi. Ledeni. Ledeni. Pa je se otople ponekad malo, dođe proleće, pa ipak se raskrave malo. I ovi na severnom polu se otapaju. Pa ne znam, ali mi smo sad počeli da budemo nekako i mi zatvoreni i mi nekako, sad počeli smo mi da zovemo svoje bližnje, da li možemo doći kod vas na kafu, kak ste vi kući, nema kao nekada što je bilo, odemo kucamo na vrata, ako su kući, tu smo, ako i nisu kući, ne, nije to lijepo, ali preuzimamo njihovu neku naviku. Hvala vama puno, draga gospođo, što ste se javili. Iz kog mesta ste zvali, samo da čujemo? Iz Kranja. Iz Kranja, jer tamo lepo vreme sada? Jeste, jeste. Sinoć je bilo malo hladno, jutro je lepo, sunce grije. E, super. Ali, e, tako. Evo ovako, da vas zamolim, da vas zamolim da ostavite vaše podatke našoj režiji. Dakle, našoj režiji, tamo sada ćete sa nama prekinuti razgovor, ali nemojte prekidati vezu. Da biste ostavili podatke, pa ćete moći... Da, naravno, naravno. Imate li vi neko pitanje za vašu buduću čitateljku? Da. Puno pozdrava naše čitateljke. Dobit ćete na poklon knjigu Sve je to ljubav. Ostavit ćete vašu kontakt adresu, naravno sa posvetom. Hoću. Puno pozdrava i sve najviše. Hvala, baš mi je drago i pozdravljam vas svi u studio i non stop gledam gospodina Nešu. Non stop ga volim da ga gledam. Kad ga ne gledam, on vraćam nazad. Prevraćam pa ga gledam. I to radite. Ja vas pozdravljam. Postideo sam se. Prijatno. Hvala vama puno. I ovo je ljubav, ili da? Da, da. Vidite, ja kao da sam vas vidio. Pa da. Sve je ljubav, da. I ovo je kako meni ovo lepo kad počne ovako lepo dan. Pa smo, lepa tema, ljubav. A jedino što kaže gospođa da su Slovenci se malo zaledili, kaže malo lede narod. Šta je to znači? Pa ne verujem, ja imam pola. Ja iz iskustva znam da to nije baš tako. Ne, znate kako, ljubav je jedno, to je naše osjećanje. Ali dobro, već o tome psiholozi mogu bolje da objasne. Ali mislim da svi mi posjedujemo ljubav u sebi, kao što sam rekla, svaki pojedinac na ovoj planeti. Samo se razlikujemo po tome kako ko ispoljava ljubav i kako pokazujemo tu ljubav. Nekada se ljubav pokaže ćutanjem, nekada nekom pesmom, nekada muzikom, nekada poklonom, nekada samo jednim pogledom. A, tako je, ali sve je to ljubav, tako da ne verujem, ne postoje hladni ljudi na ovoj planeti, samo je možda razlik u mentalitetu i u načinu pokazivanja ljubavi. Gospodja tvrdi da su Slovenci ledeni. Da, možda je ono... Molim jednog Slovenca da demantuje ovo. Je rekli Slovenci ili Slovenke? Ne bih ja rekao da su Slovenke baš ledene. Pretarano. Čujte. A sad ćemo, pasite, imamo sada... Imamo analizu kakvi su Slovenci u tom smislu
Mislim, kad kažem Slovenci, mislim na jedno i na druge. Ali imamo tu i analizu onih drugih dole skroz južno, kad je Grčka u pitanju. Ali sada se neko javlja, pretpostavljam. Izvolite, alo, Gradiška. Gradiška. Da. E, da čujemo vas. Kako ste vi pre svega? Molim? Kako ste? Evo, dobro je, hvala. Kako je vreme u Gradiš, koji? Pa, lijepo sunčano. E, to što volim da čujem. Jer procvetalo ono trešnje, višnje? Jeste, sve je procvetalo, sve. Šljiva, ljubav. Trešnja, kruška, sve. Tu je ljubav, gde je sve, u cveću, svuda, tu da je jeste, ljubav. Jeste, ljubav, da. Šta vi kažete? Kako biste vi definisali, šta je za vas ljubav? Pa, za mene ljubav, sve ono, ono što može srce da voli. Aha. Sve što se voli, i životinje, i ljude, i sve ljubavi cvijeće, i sve živo, svaku biljku, svakog čoveka. Ovde mi je bila juče doktorka Ana Gifing. I onda smo došli do toga da sam ja zaljubljen u Karađorđevu šniclu. I... Sram, ruka, šta da kažem. Je li to ljubav? Jeste, sve ljubav. To je ljubav. Pa jeste, sa malo majoneza i limona, pa jeste. Evo ti se ljutiti da se malo šalim. Ali ne šalim se. U stvari šalim se. Ljubav prema hrani. Op! A knjiga? Pa ja sam se šalio za Karađorđevu šniclu, gospođo. Pa nemojte da... Ajte pokušajte ponovo da nas dobijete. Nismo još malo popričali, prekinula se veza. Ali da se vratimo mi... Jel mogu da sada vas zamolim? Jedna predivna ljubavna pesma koja je ušla u... Ajde vi sada da ne bi ja prepričavao. Šta je ovo? Da. Ovo je Valentinov u lepršavim stihovima. Jedna međunarodna zbirka poezije. Da, 14. februara za Dan zaljubljenih bio je konkurs u Zagrebu. Za taj konkurs poslala sam jednu od svojih pesama. I eto, sa velikim ponosom mogu da kažem da je moja pesma prihvaćena, koju ću upravo pročitati. E, ja bih sad molio za malo pažnje. Dakle, uzmite šoljicu čaja ili kafe, zavalite se, zažmurite. Obavezno zažmurite. Evo, i ja ću da zažmurim. Volim život. Volim život, volim smeh, sve je to ljubav. I kada plačem, i kada mi suze teku niz lice. Želim da pobedim bol, da savladam patnju, da idem dalje, da gledam samo ispred sebe. Nikad unazad, nikad sa strane, nikad oko sebe. Znam da je život jedno veliko kolo sreće i da svako kad tad pronađe svoju sreću, svoju ljubav, radost i smisao života. Jer sve oko nas je ljubav. Verujte u ljubav. Jeste čuli. Verujte u ljubav i verujte da ćemo se lepo družiti. Volao bih da se što češće javljate. Evo, Božica je spremila. Nismo limitirali broj nagrada, je li tako? Nismo, da. Nismo. Sad ja to rekao u vaše ime. Nismo, da, da. S obzirom da je ovo premijerno izdanje, tako da sam ima poklona. Biće poklona, naravno. Ukoliko želite da ukrasite svoje proleće jednom divnom knjigom, onda nas pozovite. A mi ćemo sada se vratiti u rano detinjstvo. Božice Velousis, kada nije bila Velousis. Todorović. Todorović. I ta mala Božica, kako su tepali? Boška. Boška? Tako je, bravo. Da, Boška. Mala Boška, Boškica je tada maštala da jednog dana postane pisac, a dobila silne pohvale i priznanja za svoj literarni rad. Je li tako? Tako je. Ajde sad vi. Ja sam dao mali uvod. Da se setimo tog nekog perioda. Kako je to sve izgledalo? Da, detinjstvo je najljepši period našeg života. I kada sam bila mala, svojim roditeljima sam donosila pohvale od nastavnika i škole. Kako je to lepo. Da, da, jako je lepo. Naravno, kao i sve devojčice u tom periodu, ne znam sada, mislim da je sada to, mislim, sigurno promenjeno, sada je više internet zastupljen kod... Tada nije bilo. Pa niste vi tako davno to bili? Da, ali tada je više bilo leksikona, spomenara, tako da sam ja pisala sastave. Da. Jo, pa ti neko drpi leksikona, ti, pa svašta može nešto da... Da, upisivali smo se u leksikon, pisali smo spomenare, stihove i eto, taj neki moj talenat potiče iz tog nekog perioda.
Kasnije upisujem srednju školu, to smo čak i u prethodnoj emisiji pomenuli. Neka vam prostite, menja se gledalište, to možemo uvijek ponoviti. Da, završila sam srednju poljoprivredno-veterinarsku školu u Svilajncu i to je za mene bio jedan jako lep period. Imala sam svoju vaspitačicu Desu, koja je bila vaspitačica određene grupi devojaka, koja nas je usmerila na jedan pravi put i veliku zahvalnost njoj dugujem. U tom već periodu počinjem da pišem malo ozbiljnije sastave. Da, tako je. I tada se već javlja neka moja ideja za budućim pisanjem. Ali s obzirom da sam tada imala 16-17 godina, mislila sam da još uvijek nije pravi period da izdam neku poeziju koju sam u tom periodu želela. Upisivanjem fakulteta, dolaskom u Beograd, da, uporedo otvaram i kozmetički salon. Da. I, Aurora, jel? Aurora, tako je, Aurora. Sam naziv Aurora boginja je bila persijska boginja, boginja jutra, buđenja, zore. Opet sve asocira na ljubav. Da. Sve vreme pišem, uvek neke stihove, sastave, objedinjujem, sastavljam i uvek planiram da jednog dana izdam svoje prvo delo. Da, ozbiljnija ideja za izdavanje potiče još kada, u periodu svoje trudnoće. Da, tada sam pisala prve rečenice što se tiče ovog dela Sve je to ljubav. Prvog dela knjige Sve je to ljubav, koju sam izdala u maju prošle godine. Da, tada je izašao prvi deo. Drugi deo je izašao za vreme Beogradskog sajma, ovogodišnjeg 61. Beogradskog sajma, na kojem sam predstavila prvi i drugi deo knjige Sve je to ljubav. Dobro. Ja sad želim da i vama i našim gledateljkama pre svega poklonim jednu divnu pesmu, novu pesmu. Čovjeka koga izuzetno volim kako peva, Hari Matahari, Hari Varešanović, zato što je zaista... Uvijek su to ljubavne teme, ali način na koji on to radi, kako on to peva, dakle, to je zaista jedinstven način. I ja jedino njega mogu da stavim onako Hari, pa jednako Čola. Mislim, kad bi pomešali svoje pesme, tu se ništa loše ne bi dogodilo. Naprotiv, vjerojatno bi bilo u svakom smislu interesantno. Mislim da Hari može da peva Čolo, Čola može da peva Harija i to oni na tom nivou mogu da se uporede. Neko želi da se javi... E, vi iz Gradiške, jao, baš mi da samo što ste... Pazite, kad sam poželio da vam sad kažem... Zbog te knjige, vola tu knjigu... Ma, naravno, draga gospođo, naravno. Mi smo završili razgovor. Mnogo mi je drago da ste ponovo dobili vezu. Verujte mi, baš mi je drago onako... Kažite nam sada, hoćete sad odmah da ostavite podatke našoj režiji? Može. Nemojte da to zaboravite. Kako se zovete pre svega? Savčić Vuka. Draga Vuko... Evo, sad ćemo da vam odmah potpiše naša Božica. Prezime? Savčić je, tako? Kako ste rekli, Vuko, da se... Savčić Planin 33A. Samo ne to, nego recite nam samo kako se prezivate. Da. Savčić. Savčić Vuka. Savčić Vuka. Draga Vuko, ne morate sad javno da govorite adresu. Ostavite sad adresu u režiji. Prvi put vas zovem. Znam ja to. Mnogo mi je žao što je pukla veza. Molim. Baš mi je žao. Ali evo vidite, pričamo te priče o ljubavi, o proleću. I to je strašno važno danas. Vidite šta se sve događa u svetu. Jesmo, jesmo. Hvala vama puno. Imate još nešto da nam kažete ili je to to? Otišli ste, dobro, ali niste otišli, otišli ste samo da ostavite podatke. Pozivamo naravno naše druge gledateljke i gledalce, pa javite se da malo pričamo. Nemojte se plašiti, tema ljubav, pa šta fali toj temi? Bolje da pričamo o ljubavi nego o ovim svim užasima koje gledamo na raznim programima ovih dana. Sve, svašta nešto. Ja sam najavih pesmu Harijevu, pa sad ćemo malo da pevaš. Slažite, volite li Harija? Da, volim, volim. E, a jeste čuli tu pesmu Čilim? Čilim jesam, naravno. Jel mogu ja to sad vama da poklonim i vama i Vuki i ovoj drugoj gospođi i svima gde god da ih ima? Moja čerka Evangelina voli pesmu Čilim. Voli? Da. Evo za Evangelina. Broj 10.
malo tako puhnuti jugo jako i donijet miris mora ispod prozora u stari park. A jablan sav od snijega, sam na vrhu brijega, okupan zlatnom bojom, dok sa sobom sunce vuče mrak. U mome oku ima sive, ima plave, ima kamena i neba, a u mom srcu ima vatre i za hladne noći, ako treba. Te oči plave, jedno za drugo smo stvoreni. Nekad je znala tako ljubav doći lako, al ko da ima krila vrapca nestane u trenu. Morao sam čekat dugo s tebe, ma kog bi drugo, jer samo jednom čovjek u životu sretne tako ženu. U mome oku ima sive, ima plave, ima kamena i neba, u srcu ima vatre i za hladne noći, ako treba. Te oči plave, kada vide mene, vide čini šareni. A ja te volim, jer takvi kakvi jesmo, jedno za drugo smo stvoreni. Matahari ljubav. Đina, izvolite da čujem vašu definiciju ljubavi. Halo. Ajde, čoveče, sa nadimkom. Dobar dan, Tupko je ovde, pomaže Bog i srećan ti praznik. A hvala, sad Tupko. Tupko, jeste. A gde je Tvrtko? E, gotovo, brate moj. Ti si me urekao. Lele. Nisam očekio ovakve loše vesti. Pa, za mene su loše, a za ove ostale komšije moje nisu loše vesti. Da. Pozdravljam tebe i tvoju gošću, tačno se vidi, prijatelju, šta znači Bidžina škola. Svilajnac. Pozdravljam te, prijatelju moj, samo takve goste hoću da mi dovodiš i samo o ljubavi da mi pričaš. Danas mi je tako divan dan. Danas, ako nisi znao da te poduči tvoj brat, danas su blagovesti. Ajde, majke ti, a gde ste na početku emisije? Tako, pa bio sam u crkvi. Bio sam u crkvi da se prečestim, sveštenik mi je oprostio sve grehe i sad se bacam u more života ponovo iz početka. Ovako, prva rečenica naša je da bila čestitanje blagovesti. E, izvini, molim te, nisam gledao od početka, zato kažem ti, bio sam zaista... Nemoj onda da... Evo vidiš, mnogi političari tako greše.
ti nisi ovo, a ne gledaju, ne proti. Znači, ne gledaju se kako kao neki političar. Ko Boga te molim, zato se zovem Tupko, ako smijem da ti kažem... Opravdao si naziv. Glasao sam opravdao si, nadimak 100%. Glasao sam za kandidata koji nije dobio ni 1%, šta dalje da ti kažem? Pa eto, vidiš, to, od tada nosiš taj nadimak, verovatno. Pa sve, celog života grešim. Evo, 36 godina sam u braku, jedan dan razmišljam da li sam uradio pravu stvar. Drugi dan kažem, pogrešio sam. Treći dan, kažem, majku mu, kad slušam neke tvoje ove, koje se javljaju, a Boga mi koje dolaze, onda kažem, ovo i dobra je moja žena, neću ne da je menjam. Ne, greška, prijatelju Tupko, greška, ne danju da li sam uradio stvar, nego noću da li si uradio pravu stvar. Pa ne, ovo i sad, prijatelju, ne me danju. Navodiš na greh, o Boga te molim. A glavno, svetski si ja naš, pa si ne bi te menjao. Ne. Ja sam prošli put pogrešio, hoću neke voditeljke sa mini suknjama. Ne, samo ti. Eto, to je ljubav. Sad, tvoja te... ljubav prema meni, šta? Ne, ne. Nemoj, molim te, se pomeri s mesta. Voleću te, znaš ono šta mi je, to je ušlo u narodnu pesmu. Voleću te, voleti do smrti, tvoja kletva glavom mi se vrti. Pa majko moja, pa ko je to smislio? Dobro, gospodine Tupko, da li da vam mi sada pišemo posetu ili da ne pišemo? Ne, prijatelju, knjige sam davno prestao da čitam, znači, kod mene može jedna alternativa. Ili da mi da, gospođa, 100 evra da počnem neki start-up posao, ili kozmetički tretman da mi poraste kosa, pošto sam ja malo proćelav čovjek. Ejoj, što se tiče kozmetičkog tretmana, to možda, jel ima nešto za kosu? A kad da, nema, a nema kosu? Jel da dubim na glavi, šta ne radim? A ne, čekaj, kako oči sad, da vidimo da li ima neka varija. Ne, ti si propao slučaj, sa kosom, bez kose ne možeš. Zaboravi to. Pa ti si potpuno se slučaj, ti si isti koji moja žena, to je ona kaže, gde su mi oči bile, da sam onda znala što sada znam, nikad ti mene ne bi prevario. Pazi, posle 35 godina su se otvorile oči. A ja ću sada ti ovako javno kažem da je ona gospođa pričala za Slovence i da je u pravu. Ali zato su Slovenke vatrene u odnosu na Slovence. E to po iskustvu nešto ili? Jeste, imao sam jednu divnu morsku ljubav. To je takozvana šifra Vulkana, nek ostane među nama. Pa da, niko nije ovo čuo, ba kako? No, jest. Sad ću ove košnice odmah, ja jedno da radim čuo i opet se javio, a obećao je sad. Pazi, ja ne volim da držim obećanja, a obećao sam ženi da neću više se javljam kod tebe. Međutim, slab sam karakter. Šta da radim? Nećemo da je kažemo. Ne, kakvi? Ostaje među nama. Među nama. Da ne bi držao i dalje slovo, molim te, nadalje samo takve gošće hoću da mi dovodiš i samo da pričamo o ljubavi, jer zaista i Dostojevski je rekao, ljubav i lepota će da spasu ovaj svet. Neka to bude kraj. Tako je. Hvala. Tako je. Tako je. Bravo, Tvrtko, Tupko, kako god da se zoveš. Džina. Ovo je naš divan gledalac, prepun optimizma. Daj Bože da su svi kao... Da, duhovit gospodin. A neće knjigu? On bi tretman za... A ne možemo, ne možemo, sad činimo čun. Nije gospođa Mađioničar, znači ne. Da, mogli smo za njegovu suprugu. Nije ona David Copperfield, ali možda za suprugu. Da, mogli smo. A ništa nije on teo da izlobira za suprugu, to mi nije baš pretman. Dobro, on je nama prenuo ljubav na jedan duhovit način. I to je ljubav. Da, i to je ljubav. Dobro. Kako je prošla ova pesma sa Harijem ili okej, Čilim? To je bilo dobro. I još sam dve spremio, dva duta u tom smislu, ali prvo vi izvolite, halo. Halo. Dobar dan. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Nešto. Da, izvolite. Pozdrav za vas i gošću. Dobro. Što se tiče ljubavi. Da. Ja mislim da nema ništa ljepše. Ništa draže nego dočekati fin dan sa gospođom svojom koja je već 41 godinu sa mnom. Bravo. A i ovaj sad dan što idu dočekati svoju djecu, troje djece i petero unučadi. Bravo. I tu Bravo. Biti radostan, tu srce mora da pukne. Od dragosti. A što se tiče ostali ljubavi, to sve može, ali to je najveća ljubav kad čovjek čuva brak i kad živi solidarno. Halo? Slušamo vas, ali čutimo zato što divno pričate. Pa pričam, ja sam taj iz Gradiške, inače Živko Bravada poznati na svim vezama i televizijama. I pozdravljam sviju koji vole ljubav,
koji su zaljubljeni, ali nemoj da upropaste tu ljubav kao moji rođaci, sinovci, upropasti za 2-3 mjeseca, oženi se, napravi svadbu, potroši, podare, čaši, mater i onda ništa, to sve skrši. Kako? Neko očuva tu ljubav, pa imao kruva, ne imao, ali čuva je sunce. Boga se već uzeo u ruke. Ako može, taki neki pozdrav. Za sve mlade i za sve zaljubljene. A ne raspati brak i ostavljati djecu, prospati im po domama i to. Eto, hvala vam i budite pozdravljeni od brade. Polako, brado, hoćete da vam mi poklonimo knjigu ili nećete? Pa ako može, može, ima ko čitat, Petar Unčad čitat će. Ako može. Ostavite vaš broj, ostavite vašu adresu našoj režiji, napišite da je za vas i nećemo pisati posvetu, zato što ćete vi to nekom već da posvetite, nekom od vaših za koje smatrate da je potrebno i da će moći da uživaju u jednoj ovakvoj knjizi. E, hvala vam lijepo, budite pozdravljeni od mene. I vi od nas, i mnogo nam je drago da ste ovo rekli. Tiče se porodice, tiče se ozbiljnosti kada se zasnuje porodice. Shvatio sam dobro. Znači, čuvati kao malo vode na dlanu to što se dobije od Boga, a to je dobra supruga ili dobar muž i dečica koja stignu i ta deca nisu ničemu kriva. Vodite onda računa da budete ok prema, međusobno da bi ta deca lepo rasla uz mamu i tatu, a ne uz mamu i bilo kog tatu i tatu i bilo koju mamu. Eto. Da. Slažete? Da, apsolutno se slažem. Ja da kažem da sam imala tu sreću, da odrasla sam u jednoj jako harmoničnoj i patrijarhalnoj porodici i trudim se sve ono što sam naučila i od mame i tate da to prenesem i svom detetu, jer sam se pre godinu i po dana ostvarila kao majka i slažem se apsolutno sa gospodinom da onog momenta kada postanete majka, to jest kada postanete roditelj, da ste dobili jednu veliku privilegiju života, da, jednu veliku ulogu i to je velika čast i velika ponos i najveća sreća i najveća ljubav u životu. Da vidite. Tako da savjetujem svim mladim ljudima da se vole, da veruju u ljubav, da čuvaju porodicu i ljubav, tako što će uvijek imati kompromis, poštovanje, razumevanje, toleranciju, jer to je nešto što održava ljubav i porodicu. Ja sad neću ništa da kažem, ali vi hoćete, verovatno, izvolite. Halo? Halo? Izvolite. Htio sam samo da vam kažem, na osnovu vašeg gledalca, ja mislim da ona je tu iz Obrenovca, što se predstavlja kao tupko i verovatno jeste neki tupko, ali da vam kažem samo, sve što je vama to rekao i što vama svako jutro priča, to priča i Đuki. Isto, na isti način, samo da znate, pošto ja pratim i vaš program je odličan i pratim i Đukin program i samo sam to hteo da vam kažem i da vas pohvalim da je emisija dobro. Hvala vama puno što ste se javili. A to gde čovjek sve priča, on je kao neka vrsta misionara pa se javlja u različite programe. Ništa, ja nemam nikakav problem sa tim. Što se mene tiče, kod nas je uvijek dobrodošao, a gde se sve javlja i šta sve priča, pretpostavljam da to on čini zato što mu to predstavlja neku radost, neku sreću. Pa postoji vjerojatno neka ljubav i u tom smislu. Da, on je jako lepo zvučio i prema nam je ljubav jako duhovito, na jedan duhovit način. Eto, ajde gledamo to malo drugačije. Ja sad kad se obraćam ovako, nas dvoje pričamo, pa ne pričamo samo za jednu kuću, nego pričamo za milione, ko zna za koliko. Znači, ne možemo da budemo u tom smislu sebični, da nekome zameramo što se negde javlja, a ne javlja se samo kod nas. Nemamo i nikako ekskluzivno pravo da se samo ljudi kod nas javljaju. Nemam problem sa tim, ali da čujemo vas sada. Izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kozarske Dubice. Uuu, kako je tamo? Lijepo vrijeme sada, bilo malo kišno, ali sad je super. Sunašce, jer su procvetale trešnje. Jesu, boga mi, trešnje i lišće, zelenilo fantastično i cvjetno. Mnogo mi je drago da se javljate. Mnogo mi je drago i recite mi, da li vi možete malo da nas podučite kako vi shvatate ljubav? Pa ja ljubav shvatam jako ozbiljno. A tu ozbiljna ljubav između dva suprotna pola. A inače, ljubav kao ljubav, ona se vidi u očima. Kad čovjek pogleda životinju, ako je voli, zasija mu oči. Ako pogleda cvijeće, voli da ga ima na terasu, u prozoru, u bašti, da priča sa njim, to je ljubav. Ljubav je kad nekoga vidiš da mu treba pomoć i sam to ocjeniš i možeš da mu pomogneš i to je ljubav.
Lepo vi pričate i to je ljubav. Da. Hvala vama puno. Recite nam da li možemo da vam napišemo jednu posvetu. Ja bih vas molila na knjigu, stvarno. Ali za moju veliku prijateljicu iz Beograda na Kanarevom brdu, koje se družimo preko 30 godina i kao sestre smo. A kako se ona zove? Tomić Dragica sa Kanarevog brda. Znači, Tomić Dragici, posvećujete ovu knjigu koju smo mi posvetili vama, a to je divan gest, ozbiljno vam kažem. To ja je od... stvarno volim kao sestru, a i ona mene, iako imamo naše rođene sestre. A recite mi samo, je ona gleda ovaj program u ovom trenutku? Ja mislim da gleda. Ako ne gleda, ja ću da je pošaljem poruku da... Da dođe u našu televiziju preko puta Beogradskog sajma, Bulevar Vojvode Mišića 39A, piše gore naša televizija, televizija istine, eto piše. Naša televizija Bulevar Vojvode Mišića 39A, preko puta Beogradskog sajma. Naći će ona. Naći će ona, to ja ću da ga. Puno vam hvala. I za nešto što sam zaboravila sad da kažem. Puno vas pozdravljam, vas kao voditelja. Sve vaše goste, pogotovo gošću današnju, ja ne mogu da počnem da radim, da se bavim ručnim radovima, dok ne gledam jutarnju kafu. Šta je sad ovo? Danas ne radim, zato što su blagovesti, ali eto, mogu bar da se odmaram. Odmarajte se, draga gospođo, zaslužili ste puno pozdrava i poljubaca odavde iz Beograda, od oboje. I hvala vam što ste sa nama svakog jutra. Hvala vam zaista. Hvala vam što postojite. A evo sada za vas, može jedan čola? Jedan čolić. Pretpostavljam da može, može, da. Može, naravno. Ajmo, pamuk. Neka sve bude mekano i nežno kao pamuk. A šta ćete više u ovom trenutku od toga? Dakle, jedan čola za sve vas. Bez tebe prva zima, svaka tvoja sitnica sudbinu ima. Zbijeni ljudi ko grozdovi, kroz maglu vuku se ko vozovi. Tišina negdje kuje zavjeru i eto te nijotkud. Taman kad tugu ispratim, u novi zagrljaj tek se uselim. Da zavolim, to se ne usudim, to je uzalud. Kopam u kruke tvoje nježne, još pamtim kad mi dođeš nedeljom. Na meni ostali će čežnje i tvoji dodiri sa posvetom. Kopam u kruke tvoje nježne, još pamtim kad dođeš nedeljom. Prolaze noći i dugani, ali nijedan diše sa tobom. Da ne sanjam te, da se ne mučim, al uvijek nađe me ko osveta, ta tvoja posveta.
Albi zagrljaj, tek se uselim, da zavolim, to se ne usudim, to je uzalu. Kopam u kruke tvoje nježne, još pamtim kad mi dođeš nedeljom, na meni ostavit će čežnje i tvoji dodiri sa posvetom. Kopam u kruke tvoje nježne, još pamtim kad mi dođeš nedeljom, na meni ostalit će čežnje i tvoji dodiri sa posvetom. Kopam u kruke tvoje nježne, tebe prva zima prolazi, prolazi, prolazi. Jest, sve prolazi, ali ljubav večito traje, od kraja sveta i veka, to je neka sila, da, koja drži ovaj svemir. To je sila, ljubav je jedna spona, jedna veza koja sve nas povezuje. Da. Mogu da ljudi razmišljaju da je atomska energija ovako, onako, da je to, ne znam, ne. Ljubav je najjača energija, tako. Tako da je. Nema ljubavi, džaba sve. Džaba sve. Slažem se. E, sad ovako, da bi ovaj, muževi, uvijek bili ovako zaintrigirani, da ne razmišljaju ko je naš tupko vamo namo. Jeste, jeste. Čuli smo dobro, pa onda kaže neka ljubav letnja sa Slovenkama, neke. Sve smo čuli, a nećemo da kažemo nikom da ne čuje suprug. E, tada smo tako rekli. Šalim se, naravno. Bitno je da se žena, ovaj, da žena vodi računa o sebi na pravi način. Ne mora znači da mora da odlazi u kozmetičke salone, pošto, potom, ona može i sama nešto da uradi za sebe, ali ta neka briga o sebi jeste briga i za onog drugog krajnji korisnik. Ako da, tako možete. Šalim se, naravno. Ajte sada vi, pa ćemo da nastavimo tu malu priču i o tom nekom aspektu gledanja na stvari. Znači, alo! Izvolite! Nešto zovem iz Banja Luke. Poštovanje, veliko pozdrav Banja Lučanima i Banja Lučankama. Hvala, ovaj, pozdrav tebi i tvojoj gošći, a da ti kažem nešto što možda dosad nisi čuo. Šta? Ljubav je lažna pojava koju ja sigurno tvrdim da je tako. Lažna pojava? Da. Sve lažna. Ljubavi majke prema djetetu. Ajde još jednu. Ljubav. Šta je ljubav? Ljubav majke prema djetetu. To je najveća ljubav. Da. Jeste, to je ljubav, prava ljubav. A šta je između čoveka i žene? Lažno. A to je lažno? Da. Pa kako će to dete se rodi iz lažne ljubavi? A čuj ovaj. Nedavno je Putin rekao, kad ga pita novinarka, vjeruje li u ljubav? A on kaže, ljubav se začas pretvori u mržnju, što je tačno. Pa ne smemo da dozvolimo to. Pa i čuj, ovo je sve lažno, traje malo, kratko, prevara ima, svašta.
Ima to, to je prosto neverovatno koliko toga ima, ali na neki način treba da se borimo i vi i ja i gospođa Božica, da svi stanemo sa jedne strane da kažemo da nije to dobro, hajde da se volimo, da se poštujemo. Pa to jest, ja to poštujem, ali Recite vi meni iskreno, da li ste i kada ste bili onako iskreno zacopani, zaljubljeni? Jesam li ja zaljubljen? Ma, jeste bili, jeste sada? Bio sam, ali nisam više. E što? Pa što? Pa ne, ja sam samac ovako i stari čovjek. Pa baš pratim te takve stvari da zato i tvrdim da je to lažna pojava. E, ajde ovako, ajde vas da dobijete jedan bukvar sada. Te ćete da se uverite da to baš i nije tako kako vi mislite, to je ova knjiga. Ja ću vjerovatno izazvati polemiku veliku. Hoćete li vi sada da meni učinite nešto? Da. Da pročitate ovu knjigu? Pa nešto, ako mogu da dobijem, ja ću rado pročitati. Vi ćete sada ovog trenutka da dobijem. Kako se zovete? Ja sam rekao da neću da kažem kako se zove. A kako ćemo da napišemo za nekoga ko neće da kaže? Ajde, za gospodina iz Banja Luke, može tako? Može, da. Gospodin iz Banja... Mogu li ja ostaviti adresu? Pa naravno, našoj režiji odmah posle ovog našeg razgovora. Ogroman pozdrav vama i svima u Banja Luci. Naravno, posebno mi ležite na srcu, to da znate, to znaju svi. Svi tamo i evo vaša knjiga postala ovog trenutka za gospodina iz Banja Luka, bezimenog za sada, ali ćete ostaviti adresu da vam naša divna Božica pošalje to. A mi sad ulazimo u jednu malo drugačiju priču o koliko je važno da se i žena, a Boga mi muškarac malo pozabave sobom, da ta ljubav ne bi tek tako brzo prešla u neku kolotečinu i da bi stalno jedni i drugim bili interesantni na pravi način. Jer nije samo ono varjača, kuvanje paprikaša, srknem da li je dovoljno ljuto, da li je slano i tako dalje, da se tu sad neka ljubav neguje na taj način. Nije to jedino. Možda će neko reći što sad pričaš ti vidjeti, ali ja sad pričam čini se prave stvari. Šta kažete vi? Šta treba da učini žena da bi jednako bila non-stop interesantna svom mužu ili dečku? Da, važna je i varjača, kako vi kažete, jer postoji ona izreka da se do muškačevog srca dolazi preko stomaka, ali postoji i ona druga strana, a to je da svaka negovana žena je uvek lepa žena i svaka negovana žena je za svog... Ne, pričajte vi samo. Ja kažem samo režiji, molim vas dok pričamo sad o ovome, vi sačekajte pored telefona, sad ćete da vas uključimo. Broj 1 kao pokrivalica. Dakle, mnogo je važno da vidite ovo, taj aspekt života naše Božice, koja ne samo da je dobra majka, supruga, nego je i pisac, ali Boga mi još nešto treće radi da bi zaradila, privredila i tako dalje. Evo, vidite sad ovo. Ajde, pričajte vi sad. Da, kao što vidite, ovo je moj kozmetički salon, Božica Aurora. Po nazivu Božica Aurora, persijske boginje, boginja jutra, koja u prevodu znači boginja jutra, boginja buđenja i zore. Niste seli na grbaču državi, nego ste se smogli snage uz pomoć supruga da otvorite ovako nešto i u tom smislu, zato želim da to malo podržimo, tu neku aktivnost i kažete. Salon imam već dugi niz godina, tačnije 9 godina i otvorila sam uz pomoć naravno svojih roditelja koji su mi uvek bili i ostali velika podrška. Da, ovo upravo vidimo jedne lepe negovane nokte. I to je važno. Tako je, kao što smo u prethodnoj pesmi čuli dodir rukama, ćilim, da, u ovoj prethodnoj pesmi. Da, ovo je u trendu, špicasti nokti. Tako je, da, veliki trend. Mi muškarci gledamo to ovako. Bolje se češka. Da. Bolje. Da. Lepota naravno proizilazi iz nas samih, pre svega. Pre svega. Pre svega, to je ona unutrašnja lepota. Kako lepa frizura. Da, ovo je jedna lokne koje su takođe... Loknice, pa da, to je lepo. Na vetru loknice. Da, u trendu. Da. Ali i ona spoljašnja lepota, fizički izgled je veoma važan. Naravno, pre svega za našeg partnera, jer svaki muškarac pored sebe voli da ima lepu i negovanu ženu. Lepu, negovanu ženu i onda ako
me poslušao ovaj gospodin iz Banja Luke pa pročitao ovo štivo ovaj, o ljubavi, onda još i to je... Da, da, knjiga upravo vraća nadu svima onima koji su u nekim momentima izgubili, bravo, da li to u nekim bravo. Teškim momentima ili su upravo bili razočarani u ljubavi. Božice, ali... rekli smo da nećemo da im prepričamo sadržaj. Dobro, naravno. Jer to jedino može da se doživi tako što se uzme knjiga u ruke, pa se pročita od korica do korica, da. Tako. Tako je. Gledamo ove detalje, koliko je važno da čovjek ima tu taj preduzetnički neki duh u sebi, da evo ja sam slušao i neke apele od premijera, nekoliko puta je to rekao i to je strašno važno, da je mnogo važno da se ovaj ljudi late sami da dođu do neke ideje kako da naprave, da organizuju sebi život, da ne budu, ko što rekoh, na grbači države. Evo, ovo je jedan od dobrih primjera kako čovjek može da se nađe negde, da ovde ne može da se zaradi bogatstvo, ali može da se... Da, nekako... može, za jedan pristojan život, svakodnevne potrebe, može lepo da... Je tako? Tako je, naravno. Da. To nam je mnogo važno. Hvala režiji na ovim divnim slikama. A sada vi, da vas uključimo brže, bolje, zato što imamo još samo neki 5 minuta. Izvolite. Halo? Dobro jutro, Nešo. Dobro jutro, odakle vi? Zovem se Pala. Pale! Ja, ovo kako mi je drago što se javljate ovako. Recite mi, kako je na Palama ovog jutra? Je li kod vas sunce? Boga mi, prohladno je, one sitne pahuljice prolijeću. Nemojte da pričate. Istoko da i neko nasijava. Neće moći da vam pomute ovo prolećno uživanje. Hajde, reko da nas malo razgalite. Jeste li dobro? Ako mene pitate, vidite da sam ovog jutra izuzetno lepo raspoložen. Imam divnu gošću. Danas, inače, snimamo još jednu epizodu sa gospodinom Borovčaninom. One druge emisije koje također imate prilike tamo da gledate. To zove se Klub šampiona. I posebno smo srećni zbog toga što možemo da eto, ugostimo ovako divne goste i kad je sport u pitanju, ali kad je recimo i ovaj segment ili opus u pitanju, kad je spisateljstvo u pitanju. Svaki vas dan gledamo, nijedan dan nisam ispustila vaš program. Svaki dan? Svaki dan. Uglavnom, penzioneri smo, pa u kući gledamo televiziju, ložimo vatru i tako. Joj, što je to idilično. Recite nam šta vi kažete kad je ljubav u pitanju. Pa to je nešto božanstveno. Božanstveno. Ko nema ljubavi, radi je bolje mu je da ne živi. A ja uvijek imam ljubavi za svakoga. Nema razlike ni u čemu, ni u koga. Od životinja, najmanje životinje do najveće to obožavam, a ljude... Svako ko kaže, pa nije onaj dobar, za mene svi dobri. Svaki ima nešto u sebi što možda ne valja, prvo ja, pa onda i drugi. Uglavnom, ali ljubav imam prema svakome. Prema djeci, prema starima, od kako sam postala to imam najveću ljubav. Divni ste, draga naša gospođa, divni ste. Znate što kažu to kad kažemo ljubav prema životinjama? Ima jedna ovakva film. Obožavam. E, samo da vam kažem nešto. Kad vidite nekog da gazi mrave, stani, kaže, zakoči, nemoj da ga zgaziš. Ma ništa, tačno tako, tačno tako. A znate zbog čega? Kaže, nekada, negde, u jednom trenutku, misli se vratno na onaj trenutak kada se ode čovjek pa Bogu na istinu, kaže, zamisli ako ti taj neko tada kaže, hajde napravi jednog. Dok ga ne napraviš, nema dalje. Šta sad? Tačno tako. U mene unučići boje se pauka. Joj, bako, vidi pauku, baba, šta ćemo ubiti ga, nećemo ga ubiti, kako će ga baka fino uzeti u ruku, izbaci napolje, neće me ujesti. Pa on će te ujesti, ma nema, ko ti je to rekao da će pauku ujesti, neće. Nemoj ga dirat, neće ni on tebe dirat. Hvala vama puno, kako se zovete? Zovem se Draksa, ostavit ću prezime i to u režiji. Ostavite, molim vas, zato što želimo da vam pošaljemo ovu divnu knjigu, hvala. Ja želim, ajde, hvala vam. Hvala što ste zvali. Znate ko me sad zvao? Nećete mi verovati. Evo, gledamo se širom sveta. U ovom trenutku ja sam morao da odbijem poziv, zato što nema smisla da se javim. Zmago Jelinčić iz Ljubljane zove. Evo, dragi Zmago, ovako ću da odgovorim, ne preko telefona, ali u svakom slučaju drago nam je da se, evo, čovjek se javlja telefonom, ali naravno da to nećemo na taj način da komuniciramo. Puno pozdrava. On često dolazi. To je bilo to za danas. Kako vam je prila kafica? Odlično, da. Kom god je pripremio, kafa je... Nismo stigli u Grčkoj, ništa, nismo mnogo toga stigli da pričam, ali, Bože moj, pred nama je tako. Bože, da, bit će prilika. Hvala. Hvala puno. Hvala vam.
Dakle, onda nam sada u nastavku ove naše današnje priče stižu gosti iz Republike Srpske, iz Bijeljine, gospodin Mićo i jedna mala devojčica koja igra tenis i koja sve više preti da sa svojom sestrom pomoti slavu one dve svetske teniserske Serene Williams i njene sestre, tako? Da. Ali o tom posle vesti i nešto malo reklama.